pitala kada smo pričale, ili klipovi, čini mi se da je bilo, ti i Nikola ste bili u zatvoru. On je meni da li je do Maje bilo, da li će ući u vezu? Ona je rekla da, otvoreno. On je govorio da je jesu, do njega... Jesu, vidi ovako, samo da ti kažem, on je meni non stop, pogotovo posljednjih dana, on je meni non stop, možda su gledaoci imale prilike da čuju, non stop nekako huškao ono, ona njega, ja ne znam, ja sam ga pitala par puta, ti hoćeš da ja idem da se pobijem, da nekog ne razumem, dobro, šta želiš? Ali ona ume da se i naguzi. Dobro, pa ja to ne pričam, ja to ne pričam, ja to ne pričam. Bolje vrabac u ruci nego golov na gradu. Pa ovaj što vozi roller i plete kikice, vatreni navijač koji je poznat po tome što ga zove pa publica da me snađe, pa nisam ja budala, mene da neko voku izvadim ovdje u ruku, što šta mi to treba? Ma Nikola nije tu! Iza leđa, ne, iza leđa! Samo da kažem, imam iza leđa, ne odgovaram okay, iza leđa! Bio, Teodora, koliko god da je bio impulsivan i sve, ove sve scene što su se dešavale, on u tom momentu sve jedna scena nije bio ljudi, sa Teodora. Ljudi, nemojte vi meni o njemu da pričate, ja ga ovdje najbolje poznajem. Samo da se razumemo. Samo da se razumemo. Samo da se razumemo. Ne branim ja njega, ne, ali ovdje nije bio sa Teodora. Ne, mene ne zanima, ja ga najbolje poznajem. Ivana, činjenice, vidi ovako, nebitno. Okej, smirite se! Samo sekunda, pričam ja. Okej, slušamo Teodoru! Evo ovako, da se nadovežem na ovu situaciju, u tom trenutku mene, ono što je povredilo, mogu da kažem slobodno, je to što si ti... Na njegovoj strani bila tada! Ne, skočila je pet puta u fazonu i onda je krenula se razbuktava, ja to nisam očekivala, ja to nikad ne bih uradila u smislu. I on, mene je to... Ja nikada, na primjer, u nikoj svađama nisam... Ljudi, kao juče da je bilo, Milica Usel je rekla, sram te bilo kako da. Nisi ljubomora što on ide u izolaciju. Yes. Ja bila tu, ljudi, to mi posao. Čekaj, samo da ti kažem. Da, vidio, da. Ja sam to rekla, ja bi to opet rekla, brate, okay, što je sporno, znači, brate. Tu. Ništa, ali da ne način, bude da način. Se ona s tobom posađala jer je ona branila njega, da. Ne. Nego si stala na njegovu stranu. Napala ja mene, sam se, ja ću uvijek da sam, mene boli kurac, ali meni neko drugo, nemoj da lupe, eto što nijednu lošu reč i tad nisam rekla. Znači, ni jednu lošu reč, ajde, tad sam, nakon toga, da. Momka u realitiju dozvolila posle meseci i po dana da je kaže da je kurva koja se jebe za pare, nakon toga, da, da. Da znaš koje plaće operacije o bratu. To rekla si, kako ideš u vas, maš li ne koja. Kako to je, da me neko Milena dija, ja ću to reći. Šta ćeš ti da radiš, što je okej, ali sad kažeš da ti te kako brine i da ti je teško što je ona loša. Ne, meni... Ja bi je pljuvao. Čekaj samo sebe. Ne, ovdje moram da kažem, Milena je u pravu, jer je više štete, verujem, njoj ovdje donijelo to što si je pričala za brata, kuća. Meni je, pa ja sam rekla da je meni žao što ja to iznosim, ali nisam ja tebi to došla i rekla i iznala kao da, bi ja, da sam ja ustala i iznala. Ja sam nakon njenog napada na mene, siktanje ovdje s njim, uletanje na mene, unošenje u facu, ajde reci ovo, ajde reci ono. Druže, ja ću joj kažem, ja ne znam što je sporno, brate. Što hoćeš ti da ja kažem nakon tvojeg unošenja u facu? Brate, pa ne mogu da je gledam, ali žao mi je, brate, kad je neko loše, brate. Čekaj, samo da kažem. Dođe sutra kući, boli me kurac, ali žao mi je kad je loše. Kao samo da kažem. Žao bi mi bilo za Snežu da je loše, da nije zdravstveno dobro, čujem šta priča. Što vi retardirani, brate, ovde, brate. Onako, slušaj, samo da kažem. Pa dobro, brate, žao mi je, šta? Ne, bre, tad sam ne znam da sam da bilo. Šta vas boli kurac, brate, daj, slušaj me. Čekaj, mogu da kažem, ljudi. Samo da kažem, izvređaću svakoga ko mi sunese u facu, ko krene na mene, ko krene da mi se unosi, sve najgore ću da iznesem. Jedno je vređenje, jedno je iznošenje detalja iz privatnog života spora. Čekaj, izvini, molite, ja ne mogu da kažem da su to detalji. A pa, ne razumeš? Mislim, sad ti bre. To nije. Pa nemoj. Ne, ti napoj, ovdje čim iza, ona stani bre, ona je moja devojka, nemoj da si skočio više, nemoj više da im skače kad ona priča. Mama ti je zbradi, tata si čuo. Mene prvi uredio. Sedi ti dole i ti ono što sedi dole. Znači, devojko, pa si da vidiš. Ti ja mater u pičku. Sedi, ajde. Ja sam bre! Jebem ja u pičku.